nije on rekao da oni ne slušaju, nego se foliraju da nisu čuli. To je suština svega. Evo, ja se to je poruka njegov. Za intelektualce. Znači, prvo, znači, on je pričao za određene intelektualce koje on poznaje. Naravno. I on je njih kao karakteristu jer ih poznaje jako dobro i cijela suština u tome. Znači, ne, niko se od nas, nikad, ja sebe smatram intelektualci. Nije on rekao intelektualci koje ja poznam, pa nije na mene mislio. Intelektualci u globalu. Nisam. Nije. Yes. Rekao si sam rekao, neki. Neki. Ne, rekao si u globalu. E, Maja, ne stavljaj mi usta. Izvini, ja znam što ti je ustima. Stalno. E, Maja, toliko si prosta. I staješ mi na žulj, i skačeš mi po ganglijama danima. Jer ti imaš jedina ganglije? Jedina ovde. Jer imaš ganglije? Ja bih te zamolio. Pa ja ne znam što su ganglije, ja nisam intelektual. Pa nisi, to si dobro rekao. Pa ne znam što su ganglije. Veliki znaš, brate, daj otvorite mu jakni i ukazite mi šta su ganglije. Jer su to mošnice. Molim te, veliki brate. Da li Boban ima mošnice ili ima jajnike? Otvori, veliki brate, vujakliju da čujem šta su ganglije. Uf, Maja, ovo je stvarno bilo toliko nisko da si prevazišla sam u sebi. Majde, ne zajebavim. Sad ja treba da slušam pesme koje su dobre. Ruke. Tamo ti je pasta i vodica za ispiranje usta. Pa ne treba... To možda bučkaš ceo dan. To treba tebi. Mene u usta nemoj da stavljaš više. Bre, pa onaj ko stavi tebe u usta, taj je verovatno otišao na levu stranu. E. Tebe niko nije stavio usta, pa si zato tako besna. Ja, Maja, lepo ti kaže, Dragutin, prevazišla ja ti zaista sam u sebe više. Ajde, dosta više. Jer ako ne slušaš te pesme... Ne slušaš. Ovo ti nije ni Tor, ni Dvor, ni Farma. Nigde ih neću slušati, šta razumeš. God da daje, drži predavanja mami svojoj i pali odavde. E. Ajde. Ajde, pali sa ganglijama. Nemoj da te opali bez ganglija. A? O. Pa sa si, ono. Evo ih! Ona nastavlja. E, to. To nam treba. Osobu neugasivu u gluposti Maja, poput tebe nisam sve. Čovjek koji pusti i priča ovakve stvari je nešto nezamislivo. Kako da ne odgovoriš nekom ko misli da je rekao nešto pametno? Pa, sad ja treba da se edukujem da slušam glupu muziku. Bitno da mi intelektualna gromada poput Maje Nikolić, ono, pridiš. Pa nemoj da slušaju deca da trebaju da idu na YouTube, da slušaju Baju, Vendi i te stvari. To je glupo, to nije istina. Pa niko to ne kaže da sluša. Pa i da slušam, šta? Ja slušam, šta? Ja evo, šta? Ljubavaram je sam, vidim ti... Dobro, pazi, Baju može, jer Baja ima par dobrih pesama. Ajde šta, ajde baci kosku, ajde vidim koliko može. Moćno? Uki, kad te vidim, meni je proleće. A to? Evo, deca, znači da ja, među nogama imam pusti me, bre, alo. I time što hoćeš da me na taj način poniziš, ti sebe ponižava ženu jer je ti imaš. Oma, čoveče, pusti me. E, samo logiku. Alo, dosadan si, rekla sam ti šta imam. Šta mi se obraćaš? Jesi rekao ti se ne obraćam? Ne, obraćaj mi se i pali. Pali. Na metar od mene. Pali. Pali, mali. I obuci gaće da ti se ne vidi vagina. Maja, da li možeš da budeš toliko glupa, pali, da mene ponižavaš time što pali mi kažeš da imam vaginu koju imaš ti? Pa da, pali. Moja vagina je drugačija, ti moju vaginu nisi video. Ma ne želim ni da je vidim, ali da li razumeš šta ti pričam? Dobro, aj pali. Pa ne, mislim... Pali. Ono, oprosti joj Bože, mislim. Baš tako. Pa da. Ti je čovjek rekao, ne dire mi... Šta? Kako glupača je. Mnogo bre pametna žena. Pametna je. Mnogo pametna žena. Nije samo ono što mi kažemo uvreda. Izraz lica i gestikulacija je takođe uvreda. Pa naravno. Pa, to je. Znači ja sad pričam o tome. Ti si prva stavila njemu do znanje da to što on priča je lupeta i da je pa re, bez veze i da je... Izvini, ima... A on se tebi nije ni obraćao. Jeste, i nije, obraćao ne, se nama, ušao u našu komunikaciju. Obraćao se meni koji sam mu postavio pitanje. To je cijela suština. Kapiraš? Pa čekaj, ako je suština, ja sam rekla da to nije istina, da te njegov... A čekaj, zašto mu ne dozvoliš da završi, pa mu reci nije istina, ja se s time ne slažem. Znači, on je meni nešto objašnjavao, a ti si odmah, bez, ne čekajući da on završi svoju misao i niz misli, možda, možda je mene to interesovalo, Mico. Interesuje me da vidim šta je on hteo da kaže. Znači, ima respekt, ako neš prema njemu respekt, ima respekt prema meni koji sam postavio to pitanje. Dobro. Možda sam imao određeni razlog zašto mu postavljam to pitanje.